Dragi prijatelji, ja sam Dino Merlin. Veliki pozdrav svima. Žabe traže grabe buba. Ko je meni? Ko je meni? Probajmo još jednom. Krije sva veselo, treba ljude pozvati na koncert na Bundek 28.9. Jedva čekam da se vidimo u Zagrebu na mom koncertu na Bundeku 3.10. Kao što vidite, krenulo je vježbanje za 25.9. Bundek. Ako želite čuti 2 sata hladnog piva, žive svirke, znojne, dođite 25.9. na Bundek. Jako sam sretna da sam ove godine dio ove prekrasne priče. Šaljem vam velike pozdrave sa Malog Lošinja iz ovog predivnog hotela Bellevue u koji sam došla baš da se odmorim i napunim baterije kako bi 26. napravili jedan potpuno nezaboravan koncert. Prvi put da nekog volim, prvi put da već se bojim. Mi smo Tibor i Doris iz Silente, a vidimo se 25.9. na Bundek festu. Ćao! Ljudi došli na Bundek, plan je bilo super, pitajte kako je bilo. 28.9. Klapa Kambi, veliki koncert uz band. Ko je meni? Na Bundek festu 3.10. Dođite, svira Le 3. Zagreb. Jezero Bundek. Od 25. rujna do 5. listopada. Bundek čeka na vas. Vidimo se!